polemisali pre neki dan. Gesnamov je čije prezime? Moje. Duhoviti Snamov da postali. Ovako, ima tu varijanta grčko, bugarsko i tako to. Znači, više grčko nego bugarsko. Da, znači izgubila sam opkladu. Šta ste vi rekli? Pa, nije važno što sam rekla, nego je pobedio... Da, nije pobedio taj neko... Pobedio je taj neko koji je rekao da je bugarsko, u stvari. Nije. A nije ni bugarsko. Pa ima prime se bugarsko. Pa ima, Grci, Bugari, Makedoni, to sve tu vrti, znači... Da ne platim onda ja opkladu, da kažem da smo na sredini. Da i pradeda nije mogu da mu objasni odakle potiče, znači... E, ali šta je to onda što vi vidite u spremanju tih morskih plodova? Otkud to vi volite? Pa znate šta, rekli smo ipak zbog posta, da se pridržavamo posta. Ja se ovog puta ispričam jednu varijantu kako sve možemo pripremiti, znači da li su morske, da li su rešeni plodovi. Znači podloga, kuvan krompir, ovoga puta dajem gambore, mladi luk, može biti kraba, može biti lignje, može biti neka sardina od tune, znači u krompiru, mladi luk obavezno, malo limonovog soka i maslinovo ulje. Znači biramo prilog, biramo ribu. Ovoga puta sam uzeo, pošto su malo skuplji gambori, varijantu skuša. Skuša je malo jeftinija, ta sve u svemu će doći. Kažu da je ta skuša najzdravija. Najzdravija, to je znači vrsta one morske plave ribe, puna je vitamina D. Jedino što ima onaj neki specifičan miris njena, ali toliko je... se brzo sprema i toliko je ukusna i toliko je cena popularna. U stvari neko ko voli, da, ali neko ko voli skušu kaže da je najukusnija, a oni drugi kažu da nikad ništa gore nisu probali. Tako da je to moramo da ostavimo da se proba. Jel možete vi nekako da malo zamaskirate njoj ukus? Može, znači varijanta, spremajte u foliji. Zamotajte, spremajte u foliju, u rernu, nema mirisa, nema ničega, izvadite, odmotate, znači sve ostalo. Maltene i urenu u poli, tako da... I onda će biti onako kao kuvana, a? Pa kao, jeste, blanžirana kuvana, međutim, beri luk i peržun preko maslinovog ulja, znači to je sve zamaskirano. Ništa se osim toga neće ni osjeti. Ja sam je već zamaskirao, znači malo sam sipao limonov sok, soli, bibera, maslinovog ulja, marinirao je. Znači, bitno je samo da je suva. Ako imate vodu s kuće, onda ima da se ih raspada i da vam pršti u tiganju sve. Ajde, spremajte sambole, mi vas pratimo, a da čujemo grupu Kala.